proteklih nedelja i mjeseci mnogi su govorili o stvaranju patriotskog bloka. Mnogi su pokušavali na tome da profitiraju i da prikupe koji glas patriotskih i opredeljenih birača. Međutim, isti ti koji su toliko mnogo govorili, na kraju su završili na tome da za učešće na svojoj izbornoj listi traže po 20.000 evra i pošto nisu našli nikoga spremnog na tako nešto, sada na izbore idu sami.